Krajem oktobra 1970. godine Pašija je na svoju veliku radost otkrila da je u drugom stanju. I Ramis me odvede u bolnicu u Narodni front. Sihran je rođen 28. jula 1971. godine u 4 sata posle ponoći. Ja ostala tu sama, čekam. Znači, dolazi doktor i kaže: Primite moje saučešće. Vaša beba je umrla. Kasnije, malo uveč oko 9 sati, ja kažem: hoću da mi date dete, da ja nosim dete da sahranim. A ona kaže: ne možete vi da dobijete dete, mi smo već dete sahranili. Ujutru sam se porodila, oni ga uveče sahranili. Već da uveče sahranili. Ja kažem: ne, moje dete nije umrlo. Moje dete je živo. Tamo sam prevarena 100%, uzeli mi dete, šta su uradili, ja ne znam, sad neću ići više u tu bolnicu. Šaban je rođen 2. decembra 1972. godine u 7 sati i 15 minuta. I doktor kaže: iznesi ga tamo, moram da je ušijem. Pitam ja: zašto mi ne donosite dete? Dobit ćete ga. Nemam broj. Ma dobit ćete ga. 2 dana oni meni: dobit ćete ga, pa nikako. Pa čekajte malo, sad mu nije dobro. Sad mu je pozlilo. Morate malo da sačekate. Ja ulazim unutra. Tamo gde su bebe, ispred ima stočić jedan gde se bebe povijaju. Tu beba umotana u belim papirima i kaže: vaša beba je preminula malo pre. Pazite dobro, malo pre. Ne mogu da verujem. Ja sad ne znam, ja sam u šoku. Totalno u šoku sam. Strašno. Ja kažem, oni su otišli, ja kažem: znate šta? Prvo dete su mi sahranili. Ovo nećete moći, ovo ću odneti kući po muslimanskom običaju da ga sahranim. Vodim ga kući da ga sahranim. Tokom životnog procesa sazrevanja, jednog dana sasvim iznenada u našu dušu se može uvući neodoljiva želja da saznamo svoje poreklo, ko smo i odakle smo. Za time najviše čeznu oni koji su odmah po rođenju odvojeni od svojih bioloških roditelja, a posebno oni koji nisu usvojeni, već ukradeni. Oni se pitaju: zašto su moje oči crne, a majčine i očeve plave? To se pitao jedan mladić iz Beograda, za koga Pašija Rustemov i dan danas veruje da je njen ukradeni sin Sihran. A kako se sve to dogodilo? Ja sam razmišljala ovako. Ljudi, da nisam ja možda kriva, da nisam ja namučila možda decu, da nisu posledica tog teškog porođaja, da nije nešto, da nisam ja bila posredi što moja deca umrla, pa tako. 1974. godine Pašija ponovo ostaje u drugom stanju. Preko puta mene bila je moja komšinica koja je radila s mojim mužem, koleginica, a imala je dečka iz Sirije koji je bio ginekolog. I on je bio stažista u Narodnom frontu. Vratim se ponovo u Narodni front ja. Nemaš druge, ili ideš u gradsku ili ovu ili... Jasno mi je. I ja sam celo vreme se dogovarala sa njim. Ja kažem: Valide, kad ja budem otišla u bolnicu, hoću da budeš prisutan tu. Ti da budeš prisutan. Ti imaš prava, ali oni ne znaju da smo mi komšije. Ali ja ću tražiti carski rez. Da ne bi namučila ja decu, pošto ja smatram da sam ja krivac za tu decu što su možda zbog moje greške
umrli, ajde da pružim šansu ovoj deci, da pružim šansu da mi deca ostanu u životu, pa makar i na moju štetu, po mom zdravlju. I on je rekao, Ništa ne brinite, komšinice, ja ću da budem tu. ja sam dobila bolove, otišla u bolnicu. On je odmah dotrčao, otišao u bolnicu. Ja dolazim na prijemno, prebacuju me na odelenje, dolazi doktor Mladenović. Iz Leskovca, taj doktor. I on kaže, Koja vam je ovo trudnoća po redu? ja kažem 3. I šta je sad problem? Ništa, doktore, ja sad insistiram da mi uradite carski rez. I šta kaže on? On kaže, Zašto? pa reko, zato što ja želim carski rez da ne namučim moju decu. Hoću carski rez da detetu bude bolje, a meni kako bude. I on kaže, U redu, ali morate da se potpišete. hoću. Obe ručke ću se potpišem. I ja se potpišem i to je bilo negde oko, sećam se, 74. igrala je Španija i Jugoslavija nekada. Utakmice i oni bili na utakmicu. Ja sam već bila u sali, odveli me i čekala sam malo tamo. I oni dolaze, tek onda peru ruke i radosni, pobedila Jugoslavija. Ali će ovo da bude neki fudbaler? A videla sam Valida tu. Videla sam Valida. Onda sam se oslobodila. Dali mi onu masku, Idemo, brojite do 10. gotovo ništa ne znam. I kad sam se probudila u krevetu i vidim broj. I pored mene sedi Valid. Komšija. I kaže, Jao, komšinice, što imate lepo dete. Vaše dete ima 3 kg i 800. jesi ga vidio, Valide? Kaže, Jesam, video sam ga. Ne brinite, pazit ću na njega. Paši se konačno ostvarila želja da postane majka. ali ja valjda od silne želje dobijem jaku temperaturu. 10 dana sam imala temperaturu. I nikako da mi donesu dete na podoj. A nikako da mi donesu ni dete da vidim. A Valid ne može da insistira da donese. Da. I sad dolazi jedna babica, onako pokrupnija malo, i moj muž mi je kupio neko cveće azaleja, ono divno procvetano, ali to ima zemlju i to cveće ne sme da bude u bolnicu sa zemljom. I kaže ona, Majko, vi znate da ovo cveće ne sme ovde da bude? kaže, pa dobro mi muž, ali ako već ne sme, uzmite ga vi, ponesite, pa neka bude kod vas. Jao, pa nemojte, pa hvala vam. Uzmite, reko, nosite. Pa šta ću kad kažem da ne može? Da. I uzela je. Sad reko, neću da je pitam. Pitaću kad dođe drugi put da donosi bebe na podoj. A to je bio 10. dan, ja 39 temperaturu imam. I ona dolazi, ja kažem, ja mogu ja da vidim moju bebu? Pa kaže, Ali imate temperaturu. pa neću da ga dojim. Donesite mi ga samo da ga vidim. Ovde neka leži sa ovom decom tu dok doje, neka bude i on, pa posle ga odnesite. Časnu reč vam dajem, neću da ga podojim. Samo da ga gledam. I ona kaže, Doneću vam. otišla ona, sve nosi po 2, ko kifle ih nosi, a ona njega nosi ovako. A njemu spala pelena, ono grlo ovako, debeljuca. Donala on beo, isto ko onaj bio beo. Ja gledam sad ovako. Bože, i počela sam plačem i onda sam ga zagrlila i ljubila i stegla ga ovde. Ja sam ga i raspovila i prste sam videla. Iste noge očeve ima, isti prsti, isto sve to se vidi gotovo. I ja kažem, jeste, to je to. I onda oni odveli dete i ja temperatura otišla ko ruku. Nema temperature, nema ništa više. I ja dobijem. Još jedan dan sam bila i dođem kući sa detetom. Velika sreća, velika radost. Sve smo se usmerili na njega. Demče je toliko bio srećan. Hvala Bogu, evo imam brata, nisam sam, imam brata. Presrećan je bio. Ti mama, samo ti, kaže, budi, radi, ja sam tu, ja ga pazim. On je bio veliki već. Dečkić. Ja ga pazim, nije izlazio jadničar ni da ide da se igra napolje, stalno sedao pored njega tu. Čuva brata. Čuva brata. Rodio se Nedžad, porastao je 1,5 godinu dana. Mislili smo da stanemo, nećemo više decu. A ja sad hoću da nadoknadim ono 2 što sam imala. I ja kažem mužu, ma rodit ću još jedno, možda bude devojčica. A on kaže, Pa, sad si imala carski rez.
Ne smeš da ostaneš trudna. Nemoj da si igraš životom. Ma ja kažem, ćuti bre, neće grom u koprive. Vidjet ćeš ti da ću ja da iznesem ovu trudnoću. Ima da bude sve okej. I ja stvarno posle iznesem bez problema trudnoću. I isto opet u Narodni front. Isto carski rez. Isto carski rez nije bio valid. Tad sam se uplašila mnogo. 1975. godine se rodila njena ćerka Zeynep. Dođe jedna babica koja je čuvala bebe. Sprijateljila sam se s njom i dalje neću da vam kažem. Dobro. Danonoćno je pazila na moju malu. Ona je zavolela nju kao kiflica. Zvala je moja kiflica, moja devojčica, moja kiflica. Divno. I ona mi je sačuvala neka... Ona će se prepoznati sad. Ako ovo negde bude čula, ja joj se zahvaljujem puno. Neka je Bog poživi 1000 godina i njenu decu i njene unuke ako ih ima. Ona mi je sačuvala moju Zeynep. 1986. godine Paši je prvi put otišla da traži dokumentaciju o svojoj deci i tada se dogodilo nešto zaista čudno. Razmišljajući tako, ja kažem, zašto ja ne idem? A nikad nisam išla da tražim umrlice. Znači, deca su proglašena umrlim. Idem da tražim umrlice. Ja nisam znala, nije bilo udruženje, nije bilo ko da me uputi. I ja kažem, ajde idem ja do Savskog venca. Odem ja u Savski venac i potražim umrlice. I žena kaže, Rustemov, zašto vi tražite umrlicu za ovo prvo dete? Pa ovo prvo dete vam je živo, a drugo dete je umrlo. Ovo prvo dete vam je živo. U tom hodniku je moj muž bio, mi smo gotovi bili. Vodi se kao živo. Znači, moja sumnja se ostvaruje, obistinjuje. Ono što ja mislim, to je tako. I ja kažem, kako ćete vi meni to da dokažete sad da je moje dete to živo? A ona kaže, Morate da podnesete zahtev za veliku knjigu, odnosno protokol, i tu postoje podaci o svemu i tu se malo duže čeka, oko 6 nedelja se čeka. kako ću da čekam ja to sad toliko 6 nedelja? Nemam strpljenje. Ali moram ovaj podatak da vam kažem, ovaj moment. Mnogo mi je ostao tu upečatljivo. Tu dok smo čekali mi tu knjigu da donesu oni, ja sam to nekako ubrzala. Mudra sam ja, umem ja da se uvučem pod kožu kad hoću. I ja nekako se uvučem pod kožu tako da sam ja nekako uticala na njih da oni meni odmah donesu tu knjigu veliku. Ali čekala sam u hodniku. Žena, od momenta kad sam predala za umrlice, pojavila mi se žena tu na prvom spratu. Nemoguće. Ali ta žena je izgledala plave oči, onako nakinđurina, doterana žena. Sela pored mene i mi smo se zaneli, ja i moj muž, i pričamo i ona kaže, Vaše dete je živo. i gledam, ja kažem mužu, daj bre, mi smo se mnogo razgalamili, vidi žena sve čula šta pričamo. Istog momenta je se sklonila, otišla. Više nisam videla nikad. Ona mi je bila nešto čudna, ne znam tu ženu kako izgleda. Ta što je, na primjer, sumnjam ja da je možda ta majka papirnata moga tog sina. I onda smo ušli unutra, u tu sobu, da se otvore te knjige. Kad su otvorili, ja imam ovde dokumentaciju. Izlazi prvo prijava, piše da je dete živo, rođeno i da se prijavljuje 27. avgusta u matične knjige. A dete je rođeno 28. jula, a nakon mjesec dana, samo dan ranije da ne istekne rok, dete je prijavljeno. I vodi se da je živo. U prijavi stoji za Savski venac iz bolnice Narodnog fronta, to sad govorimo o prvom detetu. Jasno. Dete od majke Pašije Rustemovi i Ramiza, rođeno 28. jula 71. godine, rođeno živo. I da je prvo dete po redu, koliko dece umrlo, ni jedno, prvo dete ostalo životu, prvo bračno stanje. I pozadi ima isto, to ćete posle da vidite. Ja sad kad sam to videla i onda imam tu prijavu i onda imam naknadu bez zabeleške po kojoj se pravi izvod iz matične knjige. Nema ni pribeleške, ni ništa.
Tu isto stoji da je 27. jula dete prijavljeno, kad se počelo da se vodi u knjige. I ja sad onako laički, ja kažem, ja nemam neki fakultet, gospodine Braco, ali ja imam dosta toga, kako kažem, to neke vijuge koji mi rade. Ja kažem, sad jedino mi preostaje da idemo u Narodni front. Ako ovo dete se vodi da je živo, gde ću drugde da ga tražim nego tamo po papirima. I mi se uputimo odatle iz Narodnog fronta, iz Savskog venca, peške i mladi smo bili, ajde, teraj, idemo. Došli smo tamo, ja pravo u sekretarijat ulazim. I onako sa onim fotokopirali mi i ja kažem, aj sad lepo mi kažite gde mi je dete. Moje dete je odavde od vas nestalo. Moje dete je odavde nestalo. Hoću da mi kažete gde mi je dete. Pobogu, ženo, šta vam je, potkud ja znam gde je vaše dete? Kako ne znate? Jel ovo dete, meni su rekli da je dete umrlo. Evo ga, dete je živo. Gde ste vi sahranili moje dete? Ona kaže, mi smo ih sahranjivali na groblju Leptirova, na novom groblju u Rooseveltovoj ulici. Idem ja sad tamo. Idem tamo, a sad hoću prvo da mi pokažete porođajni protokol. Ko da me naučio Bog sami. Nikad mene niko nije naučio. To može da slušaju i ovi moji iz udruženja i nek se jave slobodno. Oni su sve neke stvari od mene naučili. Ali ja koji sam ove dokumente dobila, oni nikad nisu mogli da dobiju posle. I ja kažem, dobro, ići ću, dajte mi porođajni protokol. Ja sad hoću da vidim žene koje su se porađale. I ja tu da tražim moje dete. Znači, moje dete je nestalo to među tim ženama. Gde će da ide? Logično. Logično, da. Ja gledam, ne mogu odmah da vidim i idem ja na Rooseveltovu tamo. I ja kažem, molim vas, hoću da mi date potvrdu, moje deca su ovde sahranjena, potražite tamo, rekao, vidite na groblju gde je zavedeno u knjige tamo, rekao, traži čovek. I 70. 71. 72. nema nigde. Nema ni jednog ni drugog deteta za koje ste dali podatke. I čovjek mi je dao potvrdu da moje dete nije na tom groblju sahranjeno. Od oca tog i tog, bez obzira što ona nije dala ime, nije prijavljeno pod tim imenom, ali ako je neko dete sahranjeno, ima roditelje. Tako je. Ništa, dođem ja ponovo u bolnicu. Dete nije na Rooseveltovu sahranjeno. Gde ste mi dete vi odneli? Gde ste mi dete odneli? To dete nije umrlo, ja kažem. To dete je živo. Kome ste ga dali? A s kim razgovarate u Narodnom frontu? Sa sekretarijatom. I ona meni kaže, gospođe, ja nisam radila tada, ne znam šta je tada bilo. Nemojte, molim vas, mene da optužujete. U 1991. godine, zbog ekonomskih razloga, Pašija se sa decom seli za Nemačku. Pa tako ja, 91. 92. to je bilo ovde velika uzbuna, Beograd, majke izašle da protestuju, ne daju decu. I ja tako nisam imala više i posla, nisam imala ništa i ja rešim se da idem za Nemačku. I ja kažem Ramizu, ja idem, vodim decu odavde, jer meni su dvoje nestali, ja ne želim da izgubim, iskreno rečeno, ne želim da izgubim nijednog sina. Tako da sam otišla, što bi rekli ljudi, grlom u jagodu. Niti znam nekog, niti ništa. Otišla sam u Nemačku. Ne poznam nikoga, došla sam u Minhen. Kad sam došla u Minhen, ne znam gde da idem. Znam engleski malo, ali ne znam dovoljno. Znam malo engleski. Ruski sam učila u školu. Ali Minhen je pun naših Srba. Pun je. Ja ga pitam nemački, on kaže, kaži sestro šta ti treba. Ja kažem, pa treba mi bre čoveče, ne znam gde da idem, šta da radim, kome da se javim. Imam problema sa decom sam. Ja moram negde da se prijavim, ja moram da ostanem u Nemačku. I on kaže... Pa ne znam, jedino da ideš u azil da se upišeš. A ja nisam ni znala šta to znači azil. Ja kažem, pa daj, kako to? Ništa, odeš lepo tamo, daš izjavu protiv države i oni te upišu i onda možeš da ostaneš tamo. Ne, rekao, ja neću da budem da dam izjavu protiv države. Postoji li neka druga mogućnost?
A on kaže, Onda idi u crkvu. A koju crkvu? Pravoslavnu? i ja kažem u koju crkvu, on kaže, Idi u Diakoniše Veak. i ja odem tamo i oni me saslušali i kažu, dobro, ajde vi ćete, kaže, da ostanete ovde kod nas jedno vreme, dok ne vidimo gde imamo, u kom našem delu Nemačke imamo tako slobodno za ovakve ljude, kaže da ti ćeš da radiš kod nas, čistit ćeš nam, hoćeš ovo da radiš tako. Ma zaposlim ja i ćerku i sina da radimo samo da dobijemo da ostanemo. I tu smo bili kod njih nekoliko meseci i odatle oni nas prebace u Nordrhein-Westfalen. To je sredina Nemačke, zapadno Nemačka. Prebace nas tamo i tamo nam našli i stan i sve nam našli i posao nam meni našli i mom sinu našli posao. On je radio u, kako se zove, fabrika pistaći i kikirikija. I ja sam rekla njemu, slušaj sine, pokaži se sad, jer od ovoga zavisi naš opstanak ovde. I on me slušao, dete, radio je. Tako smo se uklopili, ostali smo tu. Ćerka se posle udala. Zasnovala porodicu? Zasnovala porodicu. Ja sam radila. Muž je morao da bude ovde. Da. On je još bio tada u radnom odnosu kad je ostao i nije se moglo, zatvorile se granice. Ne može posle više nikako da dođe. Suprug ostaje ovde zato što je bio faktički vojni obveznik i nije mogao da dobije papire za odlazak. Pričajte mi sada o tom periodu gde se dešava nešto čudno. Znači imate komunikaciju sa suprugom. Ispričajte mi taj događaj. Pa kaže, bilo je 1 sat noću. To mi je muž rekao. Kaže, došli su ovde i kaže, paši je bre, pa došli ovde dole i kaže, traže mi sina za vojsku, da ga vode, policija. Ja kažem, kog sina bre, nečeta? Ne bre, ja kažem, oni kaže, ne, imaš ti još jednog sina. Pa onda misle na Demčeta. A on kaže, ne, nije ni Demče, ovo je, kaže, neko, kaže, još, kaže, ne znam, kaže, traže. On se zbunio čovek. Ja kažem, jao, Ramize, pa jel ti znaš koga su tražili? Pa naš sin, evo ti dokazi još jedan da je živ. Pa oni su tražili i Sihrana. Kako je moguće da je za Sihrana stigao poziv za vojnu vežbu ako on nije živ? Znači, njega su tražili, koga će drugog? 1996. godine Ramiz Rustemov se pridružuje svojoj porodici u Nemačkoj. I onako je bio bolestan čovek i počela sam da ga lečim tamo. I sve tako je njegov život prošao u lečenju. On nije radio tamo uopšte. Ja sam radila. Period 90-ih prolazi, vi radite, suprug tamo dolazi kad je došao da bude sa vama. Kad ponovo dobijate, znači, onaj majčinski instinkt da tražite istinu za svoju decu, za koju verujete da su živi? 2002. godine. 2002. godine, saznavši da je u Beogradu osnovano Udruženje roditelja nestalih beba, Pašija dolazi za Srbiju sa namerom da se priključi ovoj organizaciji. Milutin Manojlović iz Nozrine kod Aleksinca i Verica Dobrosavljević. Oni su vodili te grupe, imali su sastanke na Zvezdari. Ja sam se raspitala i otišla sam, ja sam već imala dokumentaciju, ko što sam rekla ranije. I raspitala sam se tamo, otišla sam kod njih tamo i oni se me prihvatili. Tu sam otvorila oči, naučila sam dosta. Naučila sam dosta tamo. Dolazila sam svako češće, 2 puta sam dolazila tu, uzimala neplaćeno nekad odmor i dolazila sam na te sastanke. Međutim, ta grupa se nešto rasturila, svako otišao na svoju stranu. 2002. godine podnosim tužbu. Protiv koga? Tužbu napišem javnom tužiocu u Palati pravde. Da se zauzmu, da pronađu šta je sa našom decom. Tužbu sam odnela direktno sama. Lično sam predala. Snežani Bogdanović se zvala, sudija. Ona je posle umrla. I zvali me na taj prvi pretres su me zvali. Kad sam otišla tamo, oni su počeli da viču na mene, da me zaplašuju, da ovo ono.
Sudija je ustao, počeo meni ovako, rekao, znate šta, ja se ne plašim ničega. Možete vi da vičete koliko hoćete. Ja sam došla kod vas da vi delite pravdu, da vi jurite kriminalca, a ne na mene da se derete. Pa otkud vi znate ko vam je uzeo sina? Ja mogu da pretpostavim ko je zadnji imao kontakt sa mojim sinom, moje dete bilo živo, odneli ga i više ga nisam videla i taj isti je došao da mi kaže da je dete preminulo. Sad treba vi da ispitate tu, tamo u ustanovi, u bolnici, da vidite šta je, da tražite. Komisiju šaljite nekoga, vidite šta je s tim detetom. Pa nije to, pa ovo, on, tad nije se ni smelo da se priča da su se bebe krale. Taman posla. Ništa, tu nisam uspešno prošla. Ja sam otkačila tu Vericu. Verica je došla, ona je htela da priča. Nemoj Verice, molim te, meni ne trebaju advokati. Ja ću sama da pričam. Ja ću samo da kažem, je najbolja istina mene da probudite u pola noći. Ovo što sam rekla danas, to ću vam reći za 5 godina opet. Zato što je ta istina, ja sam to doživela. Jasno mi je. Ja znam kako je to. I onda ništa, onda su se formiralo to beogradsko, njih nisam slabo upoznala. Tad se formirao isto udruženje sa Vladimirom Čičarevićem. Ne znam da ste čuli za njega. Čuo sam. Formiralo se, stupila sam i sa njim, sa svima njima sam stupila u kontakt. Ali niko neće, dobro Radiša je u zadnje vreme išao po institucijama i vadio je dokumentacije i sve, ali ja sam to već imala. Oni su meni tražili moju dokumentaciju, ja im nisam dala. Ana je, kad sam došla ovde, ne znam da ste pratili, školovana žena, ima fakultet, ima sve, poznaje dosta materiju, a ona žena, nisam znala da ona radila u Centru za socijalni rad. Ona je bila njihov službenik. Bila je direktorka, ne znam šta je bila. Sad da skratim priču, ona je došla, tražila mi dokumente, ja joj nisam dala i ona me blokirala. Ja kažem, bre, kako ću da dođem do dece? Kako ja da dođem? Šta da radim? Kako? Proučavajući porođajnu listu, Pašija dolazi do zanimljivih zaključaka. A ime jedne žene koja se porodila u istom trenutku kad i ona, zapada joj za oko. Isto to ime Pašija je potražila u telefonskom imeniku grada Beograda i pronašla je njen broj. A znači radi se o gospođi koja je porođena istog dana kad i vi? Iste minute, iste sekunde pod istom ekipom lekara. Koliko je ona tada imala godina? 38 godina. Prvi porođaj, jel da? Drugi. A šta je bila po profesiji, ne znate? Pravnica je bila. Iz razgovora sa tom ženom, Pašija nije mnogo saznala, ali je detektovala određenu dozu uznemirenosti koja će joj tek kasnije biti smernica za dalju istragu. 2013. godine Pašija odlučuje da ponovo potraži onaj broj fiksnog telefona, one iste žene koja se porodila u istom trenutku kad i ona. I ja dođem i okrećem brojeve. I javi mi se. Neću da mu pomenem ime. Ali javio se on. I ja kažem, jesi ti taj i taj? Kaže, Ko ste vi? treba mi Snežna, ja ću njeno ime da pomenem. I on kaže, Ja sam njen sin. aha, rekao, jesi ti rođen 71. godište? Da, jesam. Otkud znate? Pa ja kažem, ti si se rodio onog dana kad sam i ja rodila mog sina. Rekao, znate šta, meni treba vaša majka da mi daje ime doktora, da ja imam, trebaju mi neke informacije, ja tražim svog sina, da znam. I on kaže, Moja majka ne živi sa mnom. Ona živi dole u centru. Za koji dan idem da je obiđem, pa ću pogledati tu dokumentaciju. Najbolje da me nazovete za par dana, pa ću vam reći. ja kažem, dobro. Ja jedva čekam sad 2-3 dana da prođe pa da ga zovem. I ja ga zovem i on meni kaže, Gospođo, ja sam bio kod majke. Moja majka je inače senilna, ničega se ne sjeća, ali ja nisam uspeo da pronađem tu dokumentaciju. Žao mi je, ne mogu da vam pomognem, gospođo. Čuo sam ja za tu krađu beba. Vi se borite sa vetrenjačama. pa dobro, hvala ti, opet potrudio si se. Dok sam živa, ja ću tražim, to su moje deca. Ja sam mislila da isključim, da ga ne gnjavim. Uglavnom znam, imam broj telefona, imam nameru u svojoj glavi da mu pronađem adresu i da idem da ga nađem gde je i da ga vidim lično. Ali on meni kaže ovako, Ali gospođo, čekajte, nemojte da prekidate vezu. Hoću ja vas nešto da pitam. a ja kažem, pa pitaj. Kaže,
Da li vi sumnjate da sam ja vaš sin? A ja kažem, Pašija, sad moraš da razmisliš dobro šta ćeš da odgovoriš. Ja kažem, znaš šta, sine, ja ne mogu da kažem da si ti ili ne znam bilo ko moj sin, zato bi ja morala da uradim DNK, a ja sumnjam na listi toj sve te večeri žene koje su se porađili do jutra, do 10 tog dana, ja mogu da posumnjam da je moje dete. Jedno od njih. Jedno od njih. I on kaže meni ovako. Znate šta, hajde vi i ja da uradimo DNK pa da budemo sigurni. Ovako mi odgovori. Ispravan Ja odgovor. sam bila, presrećna sam bila. O, hvala, mnogo hvala. To će mi mnogo dati volje, elana za napred i saznaću nešto. I kako ćemo, reko, ništa. Samo ti meni reci kad si spreman. Ja dolazim, ja sam već, ne, nisam tada još bila, ali spremala sam se za penziju. Išla sam na bolovanje često. I ja kažem, ja ću doći za Srbiju. Zovem ja Beogradsko udruženje. Da neko bude prisutan sa mnom kad budem išla da se sastanem sa njim, da uzem koliko toliko oni digli halabuku, da tako kažem prosto rečeno, da oni traže decu, da su deca oduzeta, da imaju dokaza. A evo mi dokaz. Biće im dokaz. Možda jeste, dokazat će DNK. Naravno. Daće mi dečko DNK. I evo ti, otkrilo se sve. Ja kažem, hajde dođite, ja ću da se sastanem sa njim, pa vi budite prisutni samo. Znaćemo da li je moj sin ili nije. Ali moje srce kaže da jeste. Ja došla ovde, nigde nikoga, ova ima posla ovako, ona ima posla ovako. I ja kažem, dobro, šta ću? Ajde, Pašija, idi sama, sretni se sa čovekom sama. I ja, šta ću, zovem telefonom, ja kažem, ja sam stigla. Jel možemo mi da se nađemo po dogovoru? I on kaže... Možemo, ali spremite 100.000 dinara da vam dam DNK. Pa 100.000 dinara, 100.000 dinara. U glavi kažem, Paši, ako već moraš, daćeš mu i to. Samo da budeš mirna, da znaš. Gde ćemo da se nađemo? Kod Meka na Slaviji. Šta ćeš da obučeš? Imaću na sebi havajku, a kako ja vas da prepoznam? Evo, ja ću ti kažem, reko, ja sam Romkinja. Možda ćeš tako lakše da me prepoznaš. Pa ne znam drugo šta da kažem. Dobro, vidimo se sutra. Vidimo se. Ostalo je da ću da mu donesem 100.000 dinara. Ja u toku noći razmišljam, ne mogu da spavam. Sad razmišljam, Bože, s kim ja imam posla. Da nije neki kriminalac, da nije neko, šta znam ja, sama sam, ali neću da petljam ni familiju, ni nikoga, ni udruženje, niko ne dođe. I ja lepo, ma idem ja, pa šta bude, nek bude. Idem ja sama. I dolazim ja na Slaviju, oko 11 sati nam je bio sastanak. Sad ja silazim u dozgo od autobuske stanice 47-icom, kako se zove ona ulica, kod Slavije. Bulevar Crvene armije. I ja silazim sada dole i žena prodaje sladoled, vrućina, suncobran raširen. I ja sad prema Meku gledam dole i vidim, glavu mu ne vidim, a vidim mu građu tela. Znam sad da on treba da me čeka tu, ali kako sam videla građu tela, ista građa tela moga sina, onog 74. godište. I ja sad u sebi kažem, mora da je on. I sad idem pravo njemu, on kako je okrenut prema tamo u toj ulici, kratko je od Meke, ima jedan restoran preko puta tamo. I on gleda tamo, ka tom restoranu, tamo gleda, mene ne vidi. Valjda gleda čas tamo, posle se okrenuo, ali mene ne vidi. Ja ne znam, pošto sam mu ja rekla da sam Romkinje, ko zna koga je on očekivao. A ja sam tad bila i mlađa, 2013. koliko? 10 godina. Normalno, žena koja je... Dolazi iz Nemačke. Negovana i sve to. Tako je. I ja dolazim i on ništa mene ne vidi. Ja dođem, priđem njemu bliže ovako. Evo, ja sam stigla, rekao, ja sam, rekao, ta, Pašija Rustem. Pored njega čovek, jedan. Taj čovek, plavu kosu. I on kaže... Gospođo, dobar dan, ja sam njegov brat. Pa drago mi je da si ti došao, rekao, sa njim. A ja nisam nikoga povela. A rekao, evo, ja sam došla tu i samo da ti jedno kažem, odmah iz starta. Ja da ti dam 100.000 dinara i da imam, neću da ti dam. Zašto? Iz razloga tog
što ja nisam kriminalac, nisam nikoga pokrala. Ja samo tražim svoga sina, tražim istinu. A drugo mene ne zanima. Pukao mi film, već ne znam šta da radim. Ako hoćeš da mi daš taj DNK, dobro, ako ne, to je na tebi. On, kako me vidio, taj pogled kad je on uperio prema meni, naši pogledi kad su se sreli, ja moram da kažem to. Ja imam sina samo mlađi od njega nešto. Kad moj sin nešto pogreši, ja taj pogled poznajem pokajnički, okajnički, kako se zove više, ne znam. Ja gledam, Bože, rekao, jeste ovo moj sin. Ovo jeste moj sin. Ali držim se ja, ne dam se. Ja kažem, ne dam, a ovamo hoću da zaplačem i stegla sam se. I on me gleda i ništa, 10 minuta nije mogao da progovori ništa. 10 minuta nije mogao da progovori. Ovaj njegov brat me pitao. Kako ste vi došli do toga da je moj brat vaš sin? Ja kažem, ja nisam rekla da je on moj sin. Ja samo mogu da sumnjam, a da bi rekla da mi je sin, ja moram da uradim DNK, pa da vidimo, da potvrdimo, rekao to. A on kaže, tada je progovorio. Samo nešto da vas pitam, jeste li vi vaše dete svojevoljno dali nekome? Ja kažem, meni je Bog svedok. Vi sad znate moju priču. Ja nisam dala moje dete nikom. Nisam imala potrebe. Imala sam dobar, skladan brak, lep, harmoničan. Ja nisam imala decu 5 godina, željno sam ga čekala. Kao ono sunce kad treba da me zagreje, kad mi je hladno da me zagreje, tako sam čekala to dete. I tražit ću ga sve dok mi crna zemlja ne pokrije oči. I ne odustajem nikad. Onda je on, videla sam mu suze u očima. U redu, daću vam DNK. Onda je on spremio epruveticu kod sebe tu. Imao je u unutrašnjem. To je, ne znam šta je imao tu. To je izvadio. Lepo je uzeo uzorak. Videla sam da je uzeo lepo uzorak. Istrljio je odavde, tu lepo. I onda zatvorio i rekao mi... Evo, idite uradite gde ste planirali, pa mi javite obavezno rezultate. A kako je on vama izgledao po crtama lica? Da li je onako, kažete, tamni ten, ali da li je onako srpski tamni ten ili liči na Roma? Ja moje Rome poznajem na kilometar. Pa neka su oni beli, neka su plavi, neka imaju plave oči, neka imaju šta. Svaka sorta ima nešto izraženo. Svaka sorta ima izraženo. Normalno da je on odrastao uz tu familiju i kad s nekim se saživiš i živiš dugo, poprimaš nešto i od njih. Da. Ali se vidi da je romsko dete. Ja mogu sa vama da izgledam sad ovako, ali kad malo duže sedite sa mnom i pričate i ovo ono, ipak se vidi da ja imam nešto specifičnije nego što imaju Srpkinje. Jesam u pravu ili nisam? Mislim, meni vi delujete kao svaka druga dama u ovoj zemlji, ali ne mogu da nešto primetim konkretno kod vas, ali generalno vi kao majka i kao Romkinja sigurno da imate sasvim drugi instinkt što se toga tiče. Znači, ja ne samo prema mom sinu i prema mužu. Imam ja i od 9 decu, familiju njegovu. Pa moj brat i on se liče mnogo. Ujak i on, znači njemu ujak. Mnogo se liče. Kad sam ja pronašla jednu fotografiju mog brata kad je išao u armiju, kad sam mu uporedila, ama to su isti. U svima nama postoji sposobnost da nagonski prepoznajemo ljude naše narodnosti, kao i ljude koji sa nama dele istu genetiku. Tako je i Pašija u ovom mladiću prepoznala sličnosti sa svojom decom. Da li je ovaj mladić bio njen sin? I šta se dešava dalje sa uzorkom DNK? Ja pravac na autobusku stanicu, imala sam avionsku kartu, propala. Sedam ja u taj autobus pravac za Nemačku. I dođem u autobusu. Čim sam došla, odmah sutradan sam otišla u laboratoriju privatnu i predala sam uzorak. Nisam rekla da mi je sin, nego sam rekla hoću da vidim da li imamo mi koliko podudarnosti i da smo u srodstvu. I dobro, kaže, dobit ćete rezultat. Bili su i godišnji odmori. Malo kasnije, kaže, malo će da traje, nema veze. Platila sam, ne znam koliko, 360 € nešto, ne znam, za dvoje.
I stvarno dobijem ja rezultat. Kad ja dobijem rezultat, meni u rezultatu piše: gospođa Rustemov, vaš uzorak je u redu, ali gledajte formulaciju njihovu sada, rečenice. Ali za vašeg sina nemamo dovoljno uzorka da bi potvrdili da je on vaš sin. Nigde nisam navela da ja tražim sina. Oni su tako formulisali. Zato vas molimo da nam još jednom Kostelos besplatno uradimo DNK. Kako ću sad? Jedva sam ga nagovorila, na primjer, da to sad neće, sigurno, tačno sam znala. I ja zovem njega. Znači, nije bilo dovoljno uzoraka? Nije bilo dovoljno uzoraka. Ja ga zovem i kažem mu. I on kaže: Gospođo, vi ste prevarant. Vi ste mene prevarili. Ko zna šta ste vi uradili? Ja sam vama dao moj DNK. Ko zna šta ste s njim manipulisali? Nisam, rekao, ništa uradila. Veruj mi da je živa istina. Još ti mene ne znaš. Tako je to bilo. Nemojte više nikad da me zovete. Mi Romi imamo svugde gde smo rođeni, tu je naše rođeno mesto. I ja sam ovde odrasla. Ja volim ovu zemlju. Ovo je moja matica. Ovde kad dođem, ja dođem da poljubim rodnu grudu moju ovde. Ja nemam ništa ni protiv vlade, ni protiv države. Samo hoću da ako oni imaju načina, da oni daju nešto od sebe. Oni nisu krivi sad ovi koji sada su na vlasti. Nisu krivi, ali za mene su krivci. Zašto? Znaju oni sve. Neka nam otvore dosija. Neka otvore te papire, neka otvore vojne referente. Vojna je učestvovala. Lično mogu da kažem da čim su došli da mi traže sina, i vojska je učestvovala u tome. I oni znaju, možda su i oni učestvovali u krađu naše dece. Ne znam. To je moguće sve, ali postoje knjige, dokumenti tačno gde su naša deca. Mislite da još uvek ima krađa dece? Ima, sigurno. Kako vidim slučajevi koje se javljaju, ja nisam ni sanjala da ih ima ovoliko na hiljade. Verujte mi, ni ja. Znači, to je katastrofa. Ali ne ulazim ja u tu politiku, mene samo zanima da oni meni otvore dosija. Ja ne mogu sama da dođem do mog deteta. Samo ako hoće da budu ljudi i da priznaju i da kažu da su moje deca živa. I molit ću lepo, nek ih traže oni. Zašto ja da izigravam detektiva sada? Zašto? Ja sam stara, više ne mogu. Dok sam bila mlađa i mogla sam, sad ne mogu više. Ali opet ne posustajem. Ne diram nikoga. Niti želim nekom zlo. Ta žena je umrla sad, njegova ta majka papirnata. Otac je umro već i on odavno. Doktor je umro. Sa doktorom sam razgovarala. Otišla sam u Narodni front. I kažem, gde je ovaj doktor? Htela bi da idem na pregled. Dobar je doktor, imam neki problem, hoću da me on da me leči, da me obavi, to sve da završi. Rekao, kažite mi gde je. On kaže, on nije više ovde u bolnici. Njegova je žena radila do skoro. One imaju privatnu ordinaciju. Odem ja tamo, našla sam njegovu ženu. Znam ja njegovu ženu. Ona je dosta mlađa od njega, ali znam je. I ja kažem, a gde je doktor? On kaže... Ne radi više doktor, on samo povremeno dođe. A ko ste vi? Šta vam treba? Došla sam da napravim neko termin. Sad neka čuje ona. Neka čuje, baš me briga. Došla sam da napravim termin, ja stanujem kod autokomande, rekao, treba mi, rekao, generalni pregled. A ona kaže... Pa dobro, može. Ajde, dajte mi vaš broj telefona. Ja kažem, ne, ja ću vas pozvati. Ja nisam htela da je dam broj telefona. Pozvaću ja vas. Dajte mi vi vaš broj telefona, rekao, ako ima tu od kuće, jer ja nisam odavde. I ona kad je čula da ja nisam odavde, a da živim kod autokomande, ona kaže... Dobro, upišite moj broj, tu je moj muž, pa možete i njega da dobijete. To je meni trebalo. Ja uzem taj telefon i nisam zvala odavde kad sam bila u Srbiju. Kad sam otišla kući, ja zovem njega, lažno sam se predstavila.
Isto sam rekla da mi treba za pregled, samo da vidim taj njegov glas, taj ton njegov, da prepoznam, da vidim da li je on. Da. Zvala sam ga nakon nedelju dana. Doktore Vučiću, sad ću vam reći istinu ko sam ja. Da li vam govori nešto ime Pašija Rustemov? Ja sam Pašija Rustemov. Ja sam se porađala u bolnici gde ste vi radili. 28. jula 1971. godine. Rečeno mi je da je moje dete živo. Zvala sam vas sada. Vi ste stari čovek. Recite mi, neću da naškodim nikom. Recite mi, da li je moje dete živo? Znate šta mi je rekao? A zašto ne bi bilo živo? Pa vi ste rekli da je umrlo, ja kažem. Vaša beba je umrla. Ja se ne sjećam da sam to rekao. A ja kažem, pa dobro. Kako ja da dođem do toga sad da znam šta je s mojim detetom? Pošto sam ja rekla, stari ste, okajte se i šta znam ja, kažete pre smrt. On kaže, gospođo. Samo ovo mogu da vam kažem. Obavio sam 50.000 porođaja i kod mene nije umrla ni jedna beba. Ni jedna beba. Faktički on je meni rekao da je moje dete živo. Ali dalje nije teo ništa da kaže, isključio mi je slušalicu. Ja sam tražila tu Ljiljanu koja se porodila pre 15 minuta mene. Porodila i ja pitam, nađem je isto i zovem je telefonom. I pitam, jesi ti ta i ta i ta? Ona kaže, jesam. Otkud vi mene znate? Pa kaže, mi smo se porađale zajedno. Vi ste se porodile tad i tad, rodile ste devojčicu. Kaže, jeste, pa kako vam je ćerka? Ona kaže, pa nemam je, moja ćerka je isto umrla. Moja ćerka je umrla. Zamislite vi to. U razmaku od 10 minuta umiru 2 bebe. Po njihovom. Umiru 2 bebe. Šta su oni naveli kad je ona izvadila, se naučila gde da ide posle? Po dokumentaciju, po ovo, po ono. Kad je ona dobila izveštaj, ona dobila izveštaju da je njena beba istrulala u stomaku i da je bila umrla beba. Isti je doktor porađao i nju. Isti doktor. Koji je rekao da nijedna beba nije preminula. Nijedna nije preminula, a pazite ovo, umrla beba u stomaku, izveštaj. Strašno. A ja čula plač deteta. Kako može umrla beba da zaplače? Pašije i Ramiz nikada nisu zaboravili svoja prva 2 sina. Sihrana i Šabana. Moj muž je preminuo, ne znajući istinu. Otišao je ne znajući istinu. Ja sam isto stara i bolesna. Kao što vidiš, gospodine Braco, ja sad hodam uz pomoć. Ići ću na operaciju, ako preživim, ako ne, nije mi žao, ali žao će mi biti ako ja ne rasvetlim ovaj slučaj, ne samo zbog mene, i zbog drugih majki. Iako ste u godinama, vi ste veoma savremena i moderna žena. Da li ste možda radili DNK analizu? Ja sam radila MyHeritage ne iz razloga tog što jedan dečko se nametnuo kao da mi je sin drugi, 72. godine, i ja sam više i zbog njega i njega sam naterala da uradi. Ta svetska baza, američka, ona prikuplja te DNK uzorke i ona ih sve faktički kompjuterizuje i memoriše tamo. Ako su moja deca negde mene neka tražila, a radila su DNK, onda ja sam smatrala, ako ja uradim taj DNK, da ćemo se mi sresti tamo u tim rezultatima. Da. I ja sam to uradila, čekala sam rezultate, međutim, ja i taj dečko se nismo sreli, znači nije mi on sin. A za ovog prvog što ja sumnjam da mi je sin odavde iz Beograda, on verovatno nije uradio. Nije radio, da. Ali ako nekad rade njegova deca, njegovi unuci, onda će moji unuci i moja deca i ja da ispadne njima kao prabaka i onda će se tu, nažalost, kad ja ne budem živa, da se pokaže. Jasno mi je. Zbog toga sam ja to dosta je verodostojno. Da, kako da nije. Radio sam i ja analizu i mogu reći da je to jako verodostojno. Jedino što sada ne znam iz kojih razloga naša ministarka zdravlja je zabranila da se šalju bilo kakvi
DNK uzorci iz naše zemlje ne može da ide, tako da sam ja preko jedne moje prijateljice iz Hrvatske to slao i sada se to šalje ko se kako snalazi. Vi iz Nemačke to možete bez problema. I ja bih sada ovom prilikom želeo da apelujem na sve one koji, ako gledaju ovu emisiju i sumnjaju da su možda deca Pašije Rustemov, da urade DNK analizu, jer ja verujem u američku banku podataka i sigurno će se sklopiti mozaik sudbine kako treba. Ovde niko nema za cilj da nekoga odvaja od trenutnog života, nego samo tražimo istinu. Ja mislim da se vi slažete sa mnom. U potpunosti se slažem sa vama. Mislim, ja isto imam nešto u planu dalje, ali o tom potom. Ali najbolje bi bilo, eto, vi ste apelovali i ja dajem isto apel. Ako ovo slučajno dopre do tog mog sina, što mislim da mi je sin, on će se prepozna, molim ga, da ima malo ljudskosti. Ja ne želim da mu se mešam u život. Nikako. Još ako mu treba pomoći ću mu sve što treba. Ali ako on ne želi, neka ostane tako po njegovom. Ali samo neka mi da priliku, neka mi da šansu, još jednu, da ja saznam da li je to istina. Da li je on moj sin ili nije. A ovaj drugi, taj ćemo da vidimo isto i on što ste vi rekli da uradi MyHeritage. I ako su oni moje dece, moramo da se nađemo tu na tim rezultatima, u toj banci. Želja mi je ta da ih pronađem. Razumem vas, apsolutno vas razumem. Ja znam da je to teško i za njih. Nikad u nijednom trenutku ne bih ih povredila. Čuvala bih, ko ona ptica koja čuva svoje ptiće oko sebe, pokrivala bih i tajne i sve. Ne mora niko da zna. Samo ja i on neka znamo da smo mi majka i sin. Pa to je i najbitnije u stvari. A vrlo je važno da zna da mi nismo neki probi sveti prevaranti. Moja familija je cenjena i pametna deca. Ima puno rodbine. Ako nešto, neko sumnja, neka se slobodno javi. Nećemo biti na štetu, već samo na korist. Ja se nadam da će vaš apel da dođe do njegovog srca, a osjećam da ćemo se mi uskoro vidjeti još jednom i ja vas sada pozdravljam do sljedećeg viđenja. Hvala, imam utisak i ja, ako se razotkrije istina, sigurno ćete doći. Pa ćemo drugačije tada da razgovaramo. Negde u ovom velikom, a ipak malom svetu, Sihran i Šaban možda žive pod drugim imenima, ne znajući da im je Pašija majka, ne znajući koliko za njima pati. Ukoliko prepoznajete ova lica na fotografijama ili ako znate šta se dogodilo sa njenim sinovima, javite se Pašiji Rustemov putem Facebooka i vratite joj veru u ljudsku dobrotu i poštenje. Ona će vam biti zahvalna.